Prošli put si imao, brate. Pa prošli put si nam prodao Slobu, brate. Jel ima Đinđić? I Cecu, brate. Draža, Karadić, Mladić, Šešelj. Cecu si nam prodao prošli put. Jel imaš Slobu? Ti kao kupio Slobu? Hoćemo Slobu, brate. Evo ja bi kupio Slobu. I Slobu i Svetu Petku. Slobu? Ako može na isto. Celo Svete Petke glavu. Ti kao kupio Slobu? Znaš šta, nemoj tako, probaj pa da vidiš. 250, svaka čast, evo izvoli, svaka čast, evo daj. Evo, gospodin rekao da bi kupio, svaka čast. I ti to, brate. Svaka čast. Evo je Sloba. Sloba, brate. Pa ne verujem, ali moguće. Svaka čast, svaka čast. Brate, opet si ponovio predstavu. Ko je tražio Slobu? Nemojte se sigurno da ne bi. Znači, kada je Slobu u pitanju para, to čekaj, koliko tema godina? Dobro, ne, ovo Slobu kada je